jsem zgubila na očary, jsem zgubila. Miki, molim te, ne znam gde sam na očare ostavila. E, juče mi rekla da me ne voli, da sam samo navika. Pa da! Ti si moja loša navika, loša navika. Tamo smo ja i matora, pijemo kafu. Kaka žurka, s kim da pravi degenerici? Ti sami su tamburašima, to je žurka nama. U Kupinovu. Tamburica. Izgubila sam sad naočare. Što? Koji će sam tamo? Normalna, breža. Ne može ona nije u nas. Ne može. Ona kad se čuva kjeru. Ja ću žutu da čuvam. Gdje je žutu? Pa moraš da spavaš, pada, Miki, sve te jebala. Ja volim kad pada. Ja volim kišu, baš. E, ovo samo gdje se... Zorica, ne treba ti više ovo. Ne. Dobavim. Dobro, dođi ću ovo. Sve mi je mokro. Hoćeš pola kafe moje? Hoću. Sipa je malo moje. Ne, sipa ću. Spasila me. Ona popije stoka. Šta je to? Ko ti to dao? Luba. A šta je to? Antibiotik. One, brate, ona je zlata, nema šta nemaju. One naručuju da imaju kod sebe. Sve, samo probiotik nema. Znači, probiotik samo da mi donesu. Zbog ovoga. Kako je lepo, jebo. Gdje grad pada? Da. Nemoj, puno, ne puno. Evo, sedi ovdje kod nas. Neću, sedite vi. Sedi u sredinu, ima mjesta jebati. Ovaj, što sam htjela da ti kažem. Šta? Suzana, šta radiš? Stavljaš fasadu? Pola jedan. Ovdje treba vidjeti što nešto rade. Ima sirće tamo, vidjela sam. Stanja voli kromper salatu. Dirala. Joj. Čuti, ovo me spasilo, me ova da počne da pijem antibiotika. Kiša. Malo duo, ček da uzmem šešir, on mi je topliji od kačketa. Če se ovamo, čim oni volkova su, kod oni čamaca tamo brljaju. Ima? Če se vrlo ovdje. Vidim da dosta oko čamaca brljaju. Ima dva sada. Vidiš da su dva? I jedan. Šta? Pa dva čamca. Jedan si izduvao bio. Baba, ovo neće izaći na dobro. Nešto se volimo mnogo od jutros. Neće ona dobro. Pala ti olovka. Te četkice. Otvori mi vrata malo, molim te. Da otvorim? Da. Pa ja mislim... Da otvori ovaj brzi glavza. Da. Nešto, Marija? Nešto mu tražim. To što je ovdje, pitaj sustav. Ne znaš što. Ne znaš. Hoćeš ti malo? Evo, bre. Nisi ja neki ljubitelj brisa. Došli. Mislim, ono je čokoladni kad je. Ovo je kako se brzo oladi. Šta? Brzo se oladi ovako. Baš je blag. Pa da. Stavio ono... Baš je blag. Onda tren stavio. Pa da, nema šećera. Pa nema.
I bolje ovako, bez šećera onog. Još? Ne, ne. Dao ljubi lek. Ustati ovo, to me samo obori. Hm? I ne vidim ništa. Na daljinu. Ne vidiš ti ni na blizinu. Ne vidim. Jedan i sad. Biće otkud pare da još nisu stigle? Ače. A. Čovjek što čamac treba da mi je. Direktore! Još malo! Spremi mi smederevac! Šta smederevac? Stvarno! A si mu rekao da je to moj? Hvala ti puno! Stiže moj čamac. Subotu. Znaš kakav su Smedreja? 6 metara dugačak, 2 metra širok. Možeš presećiš brodove. Švercuješ. Pa šta, šta će on tu? Ko? Smedrevac. Pa eto. Ne, se koristi li ili šta, ne? Ništa. Hm? Ništa, sam čuti. Jako fini čovjek. Oh.
moja loša navika, loša navika. Stani! Ne prije. Samo na tome mislim. Lis! Juš, što mi se zavite u glavi se? Ovo nije zbog tebe, ne zbog... A, vidim. Pa jeste. Pa znam. Pa se ne kažeš da ja ne brinem o tebi. Imaš. A? Imaš ovdje. Ono, kažeš posle da ja ne mislim tebi. Kako se rekao da je 1:15 ili pola dva? Ti dalje realno, pre dva minuta sam tu. A, 1:15. 1:17. Evo, pre dva minuta. Praška i onda... Hoćeš sapun? Hoćeš sapun? Ali ne, sapun za pranje. Pa imam, znaš ti kako? Pa to bolje što bi se pere nego praška. Ostaju fleke. Ne vredi, ovo je... Svaki drugi dan pere po tije. Znaš ti? To suza nije realno koliko te pranje. Da. Tamo kod mene je haos. Čuti da ište bilo ispod mog kreveta, mogu da znam si ispod Borinog šta je. Kad je mora da čisti se to danas. A? To neko mora da, ne mora, mora da uzme se čisti strašno. Danas, on ne može više se izdrži. Kad mi će bio, nijednom se nije čistila. Ne. Pa kada ste joj očistila? 15 dana. Ljuba. 15 dana niko nije čistila. Niko. Kada ste čistila? Pa Ljuba čistila. Pikavce nalazim. Znaš gde nalazim pikavce? Da. Ja isto ko pikavce pod kreveta, bok mi. Ovo je neko obuće što postoje. Pa da. Ljuba je malo prečistila i Pavle podigao moj krevet. Pa da misliš što ispod Borina? Ja znam šta je ispod mog. To je što pesmu. Da, ali ne znam kako ide, samo to se da. Sećam. Da, pa stalno to, malo pa to kažeš. Thank you.
nek radi sve mi tako, pa nek radi sve povrće u slupa. Da. Pa šta onda? Pa to drži u plasteniku ljudi. Pa da li, kako za sve? Kad padne, pa ima sad osiguraš ili što ono. Pa ništa. I let se prospe pred zoru. Polako, komšije, ne može samo da se uđe, da se ruši tuđe, lepo sam vam rekao. Ne lomite mi bagrenje, pod njima sam je ljubio. Cenjeni sude, da dobro poznaješ ljude, posudi svakom pošteno. Na, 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 na. I da je bilo sve po zakonu, ne bi bilo uvijek, zato sam prvi, ne bi bilo ove krvi, lepo sam vam rekao. Jednom su sadili lipu, gusim čenjes. Kada se braca 14. vrno daleko, da soldat je bio, pričao nam braca. Baš po, toliko sam zbog tebe dušo propao. Idem do toaleta, vraćam se. Koja je voda ovdje? Koja je voda ovdje? Ne znam, neko nam je doneo. Snežana, 100%. Nije Snežana, ne znam ko. Da. Da, no, pa da, on je rekao da kod. Boli me kurac, ja neću ti ima sastaviti, sve ću tu. Jer uvijek ostanemo bez... Da. Da dajem kao tamo, kupim i ovo, kupim i ono, pa se brinem, razumeš? Da. Daj Bože. Daj Bože. Ovo već dva puta smo bili napolju. Si sigurna? Da. Čim se tu čisti, ono ovdje se ide. Znaš? Pa gdje si bre, Suzana? Srećo moja. Šta? Jao, jao. Pa šta radiš da se lašu? A? Uživa šta? Joj, možda, će to da dočekati. Hoćeš.
Koliko je časova? A, još malo. I kad onda, kad podelimo budžet, kad onda budemo? U četiri krene. Čekaj da popušim. Ništa, to nisam. A. Боже, что я воню мушкать, это не надо. Ты? Да. Я наише волю, моле пузевице, как оно, зелено, что я узор. Чуди, чу, а ты дугуштери. Что ты радио, маймуна? Что ты радио то? Pa šta si iseko, majmo, krenu? Malo sam, nisam sam izgledio, a sad sam domac. Ako mi uviš, što će to prođe? Ne stoji ti ta frizura. Ne stoji mi ni jedna. Ali dobro, tati. O, malo stavio. Fora, Miki, stave, ajte. Znam, izgledaš kao i ti. A sa normal, vidiš ti, brate, kad čobujem skroz na glavu, kao ne, jaje. Kad pustim normalno, ošćam samo sa strane, kao šerpa. Kad ne mogu, imam kompleks od toga što imam sede, brate. Zašto? Ne znam, smeta mi to. Kad vidim se, ne mogu da se farbam. Seda kosa nije kompleks, je karakter. Da, u tvojim godinama, ne u 25. Dobro, joj, kao da... Druže, sede su ti najmanji problem u životu. Smeta mi to, ne volim to da vidim. Druže, slušaj me što ti kažem. Znači, sede su ti najmanji problem u životu, šta si ovdje sve pokazao. Da, Miki, ali kad mogu... Pokvari to malo upaljača. Kad... Mi smeta nešto, mogu da promenim što da ne promenim. Na sebe ne mogu da promenim, ja sam... Pa lepo si promenio sede, tako što si napravio čirokaru. Još, to je sprdnja, brate, kad izađem... Ja kad izađem, ću skoro da skinem sve. Pa zašto? Pa mi veselam. Ne, da budem čirom, ću skinem sve, da budem ono, inače normalno da mi izrate, samo ću sa strane, da šišom i gore ono da pravim, ko što sam pre. Pa što da možeš da jebalo? A ne mogu da stavio, tri nedlje nema frizera. Daj sa okoljačima koji kada. Ne znam, evo moj pali iz prve meni. Evo vidi. Pa da ti to radi na lepotu. Naravno. If you wanna ride, ride the white horse. Čo da bude, neće? Ne znam. Ja se nadam. Vidjet ću. Što mogu utrašnje džepove ovdje? Pa nije. Telefon. Kad radiš? Evo, ovo je za mobit. Za, ne za alat ili za mobit. Za Ericssona. T200. T20, kako zove onaj. Što liči na bubit. Ja, šta se desilo s tim Ericssonom? Moja tetka kad našla, to kad tek izašlo. Ovdje u Beogradu. A ne, ima Sony, Sony je sad Ericsson. Da. Tetka mu je našla taj Ericsson i našla vlasnika i on je častio nešto brdo para bio u to vreme. Kada je našla. Ti sećaš Bane Pagera? Ja se sećam, tamo bio mali. Ti se sećaš, pa ja nema pojma. On bio mali. Ja se sećam. Ali to budalaština bila. Strašno, strašno. Zoveš, ostaviš poruku i ko stigne ti. Kao... Po kom principu to radila? Na broj telefona isto? Pa da, zoveš i kao call center, ostaviš poruku, javi mi se, kao tebi stigne poruke, ti kao prije, ono izađe ti. I ono ti izađe kao, javi mi se hitno, ili ne znam šta.
nosili ovde kao idioti. To je pager, ima onaj, to sam video u Srećnim ljudima, onaj, kako zvao onaj. Prkati glumac, onaj glavni. A, Desimir Stanović. E taj. A ti Laki liči malo na onog lika, brate, iz Porodičnog blaga, ona dvojica. Ja slabo te serije. A znaš, ona dvojica, Boris Komnenić, Kokan i onaj drugi što igraju šah, ko će dode iz kuće kod one bise. Kad je trudno, pa ne znaju ko je otac, pa igraju šah. Nije to Boris Komnenić ne glumi u toj seriji. Nego ko, nego šta, nego glumi ne. Kokana onog, kao mladog profesora ovog. To nije ono. Boris Komnenić, Boris Komnenić je drugi jedan glumac. Kako se zove onda onaj, brate? Ne znam kako znaš se koga zove glumac, znam. Ko iz Srećnih ljudi. Nije, druže, znaš ko je Boris Komnenić. Dobar, a kako zove iz Srećnih ljudi? Pa otkud ja znam kako se zove, znam ko je glumac, ali nije taj nešto se dojmio. Pa ne, sam odrastao na drugim serijama, ne na tim. Ali znam da Boris Komnenić ja nije. Mislim, ogledao sam sve to, isto moraš, sto puta ne prizadno. Ja sam volao podiču glavu, kaže. E, to je idiotizam. To je idiotizam, totalno. Tako mi zvonio telefon pre, ona muzika. Kad su Đoša i Tika u kadu. Ba, ne, glave boli, ne mogu, to, nemoj mi, promeni temu. Promeni samo temu, molim te, ne mogu. Pričamo glave. Pričamo o filmovima, o serijama. Nemoj, idemo to. Jok, slušat ću onu muziku od prekjutro, ujutro, opere neke. Ajde, to sam ide. Ajde, idemo. Kaj nam rano? Pazi, jutros, Suzana, jutros. Me budio, dizo mi krevet i ostalo. Što se radi? Obećao sam da ću mačku ubaciti, ali kad bude spravo. Mačku. Sad će budžeti. I kad bude onda broj slučaj? Da. Ako tri pola četiri. Da bude Gonzalez, da pojedem belo i pljeskavicu. Mogli bi, mi ćemo da kupimo pileće belo. A možda i pljeku. Drugari, dobar dan, dragi gledaoci. Naravno, na prvom mestu ko je... Ko, čuti! Kao što i većina vidi, na prvom mestu ko je zaista došlo je do deformiteta. Dragana Mitar, number one. Ali, ja znam zašto se ona ugojila. Dragana, kao što tačno, kao što znamo, što je ispričala ovde, njen seksualni život je jako aktivan bio, a ovde ga nema uopšte. Gospođa se ugojila jer nema sesa. Sesa i Dragana i ja smo pričali i mi smo rekli kako ćemo mi smršati napolje. Ja sam joj isto rekao, ona kaže, čim to redovno bude, ona i Siniša, tri nedelje stesaće se. Ja sam isto rekao, tri nedelje stesaće se. Znači, definitivno Dragana Stajša Gojla, ne zbog tih sve navedenih što uvijek, ja mislim da je nedostatak sesa. Na to ne truša, nemaš. Dalje. Sad, znači, gospodin Brendon takođe, koji ima pupušku, mene ne računam jer ja ne mogu za sebe, ja sam smršao čak kakav sam bio. Serijalo u ratu. Serijalo, ja sam smršao. Kad se onda sila. Išao mi je stomak odade, ja sad pijem taj espu. Mislim, ja uopšte nisam pijel, ja sam nadut. Nadut i ja kako pijem, meni to, ja jedan dan ovako, svoj drugi dan ovako. To ja, u meni je vazduh taj i ja moram da radim ovo. Ja stvari mršam, ja nemam ni debele ruke, ni debele noge, samo imam pupušku tu, a to je puno vazduha u stvari. I ugojila se, Aleksandra je malo smršala. Doroteja u jednom trenutku se bila ugojila mnogo, ali je sad smršala. Maja se također razguzatila. Baš sam vidio pre nekako je bukla Minić, to vidi se i ovi celulit i to, a to nije imala kad je došla. Ko još, Matora takođe, spoileri ozbiljni. Ali, kao priska boca sam građa. Ali stvar je u tome što moramo, u pismu kažu nemojmo jedni s drugim. Ako gledamo realno, logično je da ćemo reći Draganu i Brendona, jer su oni golim okom. I gospođa Perović, ali Suzana se ugojila. Doroteja nije tu, Doroteja je isto. Suzana se ugojila, ali je sad krenula da mršavi, ona je na dijeti, šeta i vidi se da je malo smršala, ali isto ona se žali da se ugojila. Jesam. I dalje je na... Jeste završili? I dalje je na dijeti, ali u stvari jede sve. Ozbiljna dijeta, tuče po makaronama, sve što bi.
I, znači, ja bih stavio Draganu i, naravno, Brendona, koji tako jede. Da je to nema. Sam viče, ja sam gladan, nemam šta da jedem. On non stop jede. On stalno jede i sam viče, gladan sam. On jede, on se boji gladi. A on u stvari možda i nije gladan toliko, nego on se plaši jer nema hrane, on dobija male budžete stalno. I, jede više. Jede, jel goje jaja, Ljubo? Da. On pojede jedno 30-40 jaja, zeljno. Da, on pojede, Mića mi je juče dao 10 jaja, nema ni jedno više. Znači on je pojede 10 jaja od juče. Sprema ih isključivo na vodi. To nisi, to tiganj se tako uprlja da ne možeš poslije da Karađorđe pol sata da go. Juče je dobio po pojede 5 sati 10 jaja. Da. Tako da, Dragana, Mika i Brendo, ali ja mislim da će i Brendo kad izađe napolje 3 nedelje seksa i da će da smrša. Barbara je najbala kad se završi. Barbara je nabrljala, znači drži. Barbara će biti burazila. Barbara, da. Suza mi se malo ugojila. Marijana se bila ugojila, sad mršavi, što je za pohvalu. Maja se lepo podgojila, ali vidim, trudi se da to reši. Naravno, opet pohvala, ti ne fan. Gledalcima, pa počet ću prvo od sebe. Ja sam se prva ugojila zimus. Ne zato što sam bila nervozna i depresivna, nego zato što Miki mnogo dobro kuva. I ja ću na dijeti. Šta? Nemoj da pričaš, imam i haljinicu. Vredone. Ti stoji, izgledaš bolje nego što si izgledala, više ti obrazi nisu upali, to i dobro ti stoji tako što si ugojila. Hvala. Evo, pa po mom mišljenju, ko se najviše promenio u goju, to su Dragana, Mitar i Brendan, ali oni su lepo ustali i obrazložili svoje razloge zašto su sebi dopustili da se promene i da se ugoji, da se deformišu, tako da ja tu ništa ne bih dodala. Doroteja, znači, Dragana i Brendan. Ima unutra Doroteja. Doroteja je. Doroteja je tebe. A jesi rekao malo pre? To sam zaboravio da kažem. Lepo se razložio. I svašta još nešto, vitamini, suplementi. Dragana, Mitar i Brendan. Gledalci mi dobro se vama. Priča koliko smršava. Ne znam, te bih prvo da pitam ovih par primadona koje se šetuje. Što volim kad pada kiša. I ja isto, joj, ala volim. Ja ne volim, ja prezirem, mene se miruje ovo. Ne bi sad mogla da sedim ovde. I ja isto. Samo spavam. Ja volim da spavam. Sve trotovi. Otvoriš, usaš ovo i Melina. Još ima oluk. Ja imam na kući oluke, pa se čuje ono. Kod njega se čuje sve. Sve se čuje kod njega. Mislila sam da će, posle to pismo, sam mislila da će brastiti kiš. Da, može da ovo pravi sa ložem. Da ću da malo horizontala. Pusi tamo.